Manifestacija Dani Kube u opštini Stara Pazova završena je u subotu javnim časom salse na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Sugrađani su plesali u ritmu kubanske muzike uz pomoć instruktora Marija Maha iz plesnog studija Magija del Ritmo. Danas je jako zanimljiv dan, dosta je građana došlo kod nas na trg. Mi smo radili neki osnovni korak salse i neke linijske plesove koje se igraju isto. I jako sam iznenađen što su svi onako na brzaka pohvatali korake, iako to nije baš tako lako. Tako da ja sam oduševljen današnjim danom. Dragana Zorić Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, zadovoljna je kako je protekla šestodnevna manifestacija i nada se da će ona prerasti u tradiciju. Mogu da vam kažem da su utisci fenomenalni. Sugrađani su jako zainteresovani da se upoznaju malo sa tom egzotičnom zemljom koja je nama poprilično daleko, ali evo, mi smo uspeli da u saradnju sa ambasadom Kube iz Beograda približimo malo našim sugrađanima i svim posetiocima Kubu. Naravno, kroz ples, kroz muziku, kroz izložbu fotografija, puštali smo filmove 3 dana. Kako vam se dopada salsa? Sve super, lepo. Društvo, uživanje, sve je lepo. Pa ja volim inače ples, tako da mi se dopada i ovo, a starija čerka igra. Sviđa mi se, ali sam stara za taj ples, ali da sam mlađa, rado bi se učlanila. Lepo je, lepo se dešava, neka tako i nastave. Sugrađani su prošle nedelje osetili duh Kube, ali su i predstavili kulturu i tradiciju koja se neguje na ovim prostorima. Kako ovakve manifestacije doprinose razvoju turizma i promociji naše opštine, izražena je nada da će i sa Venecuelom biti uspostavljena saradnja i organizovana slična manifestacija, s obzirom na to da je i ambasadorka Venecuele bila prisutna na svečanom otvaranju.